Evo me opet, rekli smo, brojili smo do 40, ako se ja dobro sećam. Nastavit ćemo dalje, znači od 40 do 100, probat ćemo do 100 da dođemo. Čuli ste, verovatno svi znate, kada nekom pozdravite na ulici, sem toga buongiorno, koji bi bilo dobar dan, nekom kažete ćao. Ćao, to ste čuli nekoliko puta, ali nije ono naše ćao što ima 3 slova. To je jako bitno, nije ono ao, nego ćao, ima i. I onda se to izgovara ćao, ćao. Znači, kažete nekom ćao, kad kažete nekom ćao, kao i ovaj moj kompjuter što je otišao, ćao, to je već malo drugačije. Znači, imate taj neki, tu melodiju njihovog jezika. Meni se sviđa italijanski zato što je jako melodičan. Ne znam za vas, ali to je to. Šta smo rekli? Od 40 do 100. Do 100. Ok, probat ćemo. 41 je 41, 42, 42, 43, 43, 44, 44, 45, 45, 46, 46, 47, 47, 48, 48, 49, 49, 50, 50. Znači, stigli smo do 50. Idemo dalje. 51, 51, 52, 52, 53, 53, 54, 54, 55, 55, 56, 56, 57, 57, 58, 58, 59, 59, 60, 60, 61, 61, 62, 62, 63, 63, 64, 64, 65, 65, 66, 66, 67, 67. Obratite pažnju, 67 i 66. 68, 68. 69, 69. 70, 70. 71, 71. 72, 72. 73, 73. 74, 74. 75, 75. 77, 76, 76, 77, 77, 78, 78, 79, 79, 80, 80, 81, 81, 82, 82, 83, 83, 84, 84, 85, 85, 86, 86, 87, 87, 88, 88, 89, 89, 90, 90, 91, 91, 92, 92, 93, 93, 94, 94, 95, 95, 96, 96,
97, 97, 98, 98, 99, 99, 100, 100. Stigli smo do stotke, nije bilo lako, ni meni. Napravio sam jednu grešku, nadam se da ću da je ispravim u montaži. Znači, stigli smo do stotke, od 40 do 100. Možete da premotate ovo, da preslušate nekoliko puta. Rekao sam da je mali problem tu u 66, 67, zato što je 66, 67, 67. Kad naučite lepo 6 i 7, tu nije greška, ali kad brojite ovako na pamet pa morate provediti u isto vreme, može doći do malih grešaka. Nadam se da ću uspjeti ovdje negdje na ekranu da vam upišem brojeve pa će vam biti lakše. Ok, šta rekoh, znači brojili smo do stotke, smo stigli od 40 do stotke. Napišite u komentarima šta biste željeli da naučite. Čak ako imate neki tekst možemo i to da sredimo. Imat ćete vjerovatno i link od mog sajta pa možete to da uploadujete na sajt i slično. Vidjet ćemo, organizirat ćemo nešto lepo, korisno, mislim korisno, vreme moje, vreme vaše, tako da pišite šta vas interesuje, napišite, tako ćemo lakše da naučimo svi. Ćao!